To će biti luda kad cijela dođe. Opsala, ovo trebaš pomoć, Akša. A jel, treba se ja ići, onda i zanesam. Ne moraš. Eto, ovdje malo ne bude ekstremno. Ajde se vrati, ne nam bude trebalo. Fuck you. Vješ, Anes, vješ koga jebe, aaa, ostaću ga. A šta da se stvarno vratim? A ne trebaš. Ne, ako treba vratit se, ja. Nekam, ajde, vješ. Ako zapne, vraćaj se. Ha da. Rada li ti štopke, a ne si faro? Faro li ne radi. A štopke? Ona je još gore. Treba pomoć kone. No, ipak će beton biti ostavljen. Čili ali. Move, bitch! Kim idete? Vidimo sa... Cisterna, sa cementarama i sa dubstom. Dubsta ide kao gurna služba. Vučna služba. Gurna, ja guram, ne vučem. A dobro, ja. Nažalost. Bilo fora kad bi mogo... Ajoj. Ups, ovo će biti dugi polar put. E, a da ja idem iz zadnje sad, ti malo sačekaš. Dobiš. Pa se zaledno. Ajoj. I ovdje sve završava. Ovo će biti svršeno sve. Da. Možda i neće. Uuu, bit će. Bolje da guram ja. Uuu, yeah, idem. Aj ti meni, ja ću njega malo, ti meni, ja njega i idem. Može, invaj. Ne može još, čekaj. Upo sam, pa mi nije. Ali ide to. Ide to. Aha. Čekaj, koči. Čekaj. Kucna, gaz. Gaz. Deri Miško! Više, trebamo s velikim onim kamionima. O, kurac, ono će biti malo teže. Pa ne, pa dubstu ima še bi ga, ili dvije dubste, da idu jedan kamion. Pileti moramo dosta, će ga. Znaš otkad piletim dostavljam. Ovo, lopa si pomrli od gladi. Ne znam zašto uopće sad i... Neka da smrka. A, ne treba, dobro. Dobro, ja sad dubstom mogio vuda. Hajde, bolan, šta glumiš? Aha, ti, tebi treba. Ovako, ovdje. Učimo do kraja. Evere, stani. Ovdje. Pa... Dobro, tu si. Beton je dostavljen. A ništa, ostavi ga ovdje i da pali. Aj, ja. Tačka, moramo ga kresiti. A, ti trebaš sad u rekvart skoro to natjerat. A, stio sam, ali... Možda ti gurnim ja guzicu, ako još na to. Ovo ti bi da guraš, a? Oho. Pa dobro, spusti se dolje što je na to. Ne! Jaoj, svakom. A, au. Jer znaš kak se osjećam, kod da je 200 tona kamiona na meni.